Tak nic. Tyž chodil na štareč, myslím. Teško, mislim, loša nam je utakmica. Ovo nas je bila, da mislim da mi je najlošija utakmica bila, ne samo zbog penala, malo jednostavno nisam mogao na terenu naći neki prostor, neku idealnu poziciju na terenu da se dokažem, mislim, ne znam. Krećem od sebe, uzimam odgovornost za ovu utakmicu. Žao mi je prije svega igrača zbog publike. Sad prva utakmica, loše smo startovali, sad moram ići naravno na uzimati bodove na stranu. Već nije ništa gotovo, tek je prva utakmica, ali neće biti lako, još ovo ponavljam. Žao mi je, razočaran sam prije svega svojom igrom i kasnije isto mislim da kao ekipa nismo nešto odigrali. Osjetio si nedostatak ovih iskusnih, da li je to možda bilo presudno? Pa sigurno ima i toga malo, kad imaš iskusni igrača na terenu, više smo smireni, nekako ne idemo sve 100 na sat, nego malo se stane na loptu, ali šta ja znam, danas smo igrali protiv neke reprezentacije koja, da, kad se realno gleda, ne mogu parirati na neki način sa nama. Pa nismo dokazali. Šta misliš, čemu je najveći bio problem, evo, u kojem segmentu igre? Ne znam, dobro smo startovali utakmicu, da smo brzo gol, kasnije smo malo stavili, sanirali, ako smo imali neke prilike da radimo gol. Teško, mislim, na 1-1 sve se može desiti, da smo gol iz kontre. Znali smo da jednostavno tako da mogu biti i opas. Znalo je se sve, na kraju što reći, mislim, što više priča, mislim, nemam šta pametno reći, mislim. Imali smo danas...